Da, golman akademije Pande bude na ozbiljnim mukama. Oduzeta lopta, sjajan udarac, da li je gol ili nije? Gol! Gol vodi Akademija Pandev sa 1-0. Šutković ne sme da stavlja ruku na sudiju. Kakav pogodak! Pomoćni arbitar je pokazao da je lopta prešla gol liniju. Bune se igrači Sarajeva. Šutković najviše smatra da lopta nije prešla gol liniju. Da vidimo. Ne vidi se odavde apsolutno ništa. Ni odavde. Zaista je nemoguće da se vidi. Krstev je, ako se ne varam, strelac.